Šok, Dejan Dragojević danas je gost u emisiji premijera Vikend Specijal. On je tada progovorio o svom odrastanju i odnosu sa porodicom sa kojom nije bio u kontaktu 5 godina zbog braka sa Dalilom Dragojević, ali i o svojim godinama. Jako si mlad, 96. si godište, konstatovao je voditelj, a onda ga je na iznenađenje mnogih Dejan presekao. Ne, 95. sam godište, rekao je on. Što svi pišu da si 96. godište, upitao je Nemanja Vujčić. Jao i moramo da dođemo do toga. Kad sam kretao u školu, bio sam loš i čuknuo sam godinu. Meni se svašta izdešavalo. Uvek sam se vraćao na pravi put i posle kiksa sam došao do učenika koji je bio najbolji i upisao sam fakultet. Imao sam sve. Kad bih rekao da mi ništa nije nedostajalo ili kada bih rekao da mi je nešto nedostajalo, lagao bih, rekao je on.